Gospodin Šeler, s obzirom da je prvi kontakt, s obzirom da je prvi trening, prozivka, sada se prebrojavate, tako da od vas u ovom trenutku neke konkretne informacije ne možemo da očekujemo. Ali samo da pogledamo generalno kakav ste plan napravili što se tiče treninga, priprema, još uvijek je neizvesni kada će početi prvenstvo, radite u dosta neizvesnim uslovima. Dakle, kada ste putovali od Beograda ka Pirotu, imali ste svoj program i verujem da ćete uspjeti, da će vam i vreme i sve ostalo dozvoliti da uradite onako kako ste radili prošle godine, naravno i bolje sigurno. Pa prvo, pre svega, naoružao sam se strpljenjem. Ono što je meni bilo bitno u celoj ovoj priči, u ovoj novoj sezoni je razgovor sa novim predsednikom i sa starim, da vidim i da se uverim da će biti kontinuitet u rukovođenju i da imamo zajednički jezik oko planova u vezi sa prvim timom. Ono što je moja želja u ovoj sezoni je da se ne zaustavimo na onome što je bilo u prethodnoj, već da napravimo još takmičarski i još kvalitetniji tim. Namerno neću vam pričati u ovom momentu u vezi sa pojačanjima, jer još je nekompletna ekipa, neki od igrača koji su i pod ugovorom i koji su istekli ugovor i nisu prisutni iz objektivnih razloga. Većina kluba u Srbiji ima ogromnih problema sa virusom, neki otkazuju pripreme, neki čak i kao Radnički iz Niša imaju veći broj zaraženih igrača i odustali su od treniranja. Za sad smo u dobroj situaciji, gledat ćemo da budemo jako pažljivi, da probamo da što pre okupimo grupu igrača koji će izneti ove pripreme. Od današnjeg dana i već nekoliko dana unazad su počeli pregovori, imamo ideje, znamo koji nam profili igrača trebaju, znamo da će prelazni rok biti specifičan zbog velikog broja ekipa koje će tražiti kvalitetne igrače, ali uveren sam da ćemo na kraju sklopiti ekipu koja će moći da odgovori zahtevu. Što se tiče ciljeva, to je uvek za vas interesantno za ovu sezonu, baš zbog cele situacije specifične, ja neću ništa iznositi u ovom trenutku i ono što sigurno mogu navijači Radničkog očekuju u ovoj sezoni, to je kvalitetan rad, nastavak zahteva koji je bio u prethodnoj sezoni i verujem još bolje i kvalitetnije utakmice, još takmičarskija i čvršća ekipa. Vi ste iz fudbalske porodice, imate potpunu afirmaciju fudbalsku kada je u pitanju rad. Ono što ste dogradili, što je jako bitno za pirotski fudbal, to je da ste upoznali mentalitet i ovih futbalera i njihov odnos prema igri, upoznali ste i atmosferu u gradu, šta traže Piroćanci, šta je to što ćete nadograditi, šta će biti nadgradnja ovome što ste do sada futbalski radili. Vi ste odbili neke superligaške klubove, jer vam je očigledno ovde teren za rad, da tako kažem, bio dobar. Pa dobro, ja to nisam krio i na završetku sezone ja jesam bio na razgovoru u Milanovcu sa Metalcem i bilo je još nekih interesovanja. Ono što sam ovde zatekao i što imam u Pirotu, tamo nisam i ne bi imao u ovoj meri i to je stvarno u uslovima srpskog fudbala kvalitet. O čemu se radi? Radi se apsolutno o autonomiji, odlučivanju i tome da mogu aktivno da učestvujem u prelaznom roku. Znate i sami, šef stručnog štaba je najodgovornija osoba za rezultat i tu moram da istaknem razumevanje i prethodnog predsednika i novog predsednika u odnosu na ulogu moju u klubu koja je bitna i koja je u vezi sa svim stvarima koje se tiču prvog tima. Naravno da sarađujemo, naravno da smo u dogovorima, naravno da moramo da poštujemo i budžet grada koji je izdvojio za ovaj klub. I još jednom ponavljam, ne mogu da vam pričam u detaljima, to su samo moje želje i predviđanja, ali ono na što sigurno mogu da se oslonim, to je ovaj stručni rad, stručni štab koji će ga sprovesti i kvalitet igrača koji već postoji i koji ćemo probati još da nadgradimo i da napravimo još kvalitetniju ekipu. Kao što znate, uvek su odlasci aktuelni kada ekipa napravi rezultat kao što smo mi napravili prošle godine. Sačekat ćemo još nekoliko dana videti. Znate i sami da je posle ovog treninga zakazana i skupština i upravni odbor
i da će klub sigurno da, kao što je rekao predsednik, da će da nastavi u kontinuitetu iz prethodnih sezona i da ćemo imati jednu stabilnu situaciju, ono što je najvažniji ambijent gde će ovi igrači moći da pokažu svoj talent. Najpre zdravlje, potom sreću, a sve ostalo vi znate. Hvala, najlepše.